Učenici odeljenja 7.2 osnovne škole Vladislav Ribnikar bili su pod prevelikim stresom zbog ocena, isključivo zbog reakcije roditelja i često zbog takmičarskog duha koji vlada u školi i u odeljenju. Ovo je zaključak koji je iznela detaljna inspekcija Ministarstva prosvete koja je kontrolisala školu nakon stravičnog zločina koji se dogodio 3. maja ove godine. Kako prepoznati decu koja su pod prevelikim pritiskom, koje su posljedice toga i kako pojedini roditelji da obuzdaju sopstvenu ambiciju? O tome ovoga jutra pričamo sa psihološkinjom Jelenom Vukićević i Katarinom Šćepanović, profesorkom engleskog jezika u Filološkoj gimnaziji. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Nekada je profesorka bio običaj da najbolja deca iz Ribnikara dođu u jednu od najboljih gimnazije, pre svega zbog učenja stranih jezika. Je li takva situacija i danas i kakvi su đaci koji dođu iz ove osnovne škole? Pa nekada je bila tradicija da francusko odeljenje u Filološkoj gimnaziji u stvari bude odeljenje sačinjeno najviše od učenika iz Ribnikara. To je bila tradicija 90. godina, početkom 2000-ih. Međutim, u nekom trenutku otvaranjem bilingvalnog odeljenja u 3. gimnaziji, 3. Beogradskoj, ta deca su mahom krenula u bilingvalno odeljenje iz Ribnikara i mi zaista imamo sve manje učenika iz ove škole. One nekad dolaze i u druga odeljenja, u englesko, špansko, japansko, ali u francusko više skoro. Da, i pretpostavljam da dolaze sa zavidnim zdanjem. Dakle, šta možete da zaključite na osnovu đaka koji dolaze u vašu gimnaziju? Koliko to čemu su bili izlaženi u osnovnoj školi je s jedne strane zadivljujuće, a s druge strane pomislite kako tako mlada i mala biće znaju sve to. Da, pa kod nas uglavnom dolaze deca koja su jasno, da kažem, profilisana, koja polažu poseban ispit, je li tako? Kod nas još uvek postoji prijemni ispit iz stranog jezika i srpskog koji se razlikuje od male mature. I kod nas uglavnom dolaze, da kažem, ambicioznija deca koja nekako već znaju šta žele, već su se odlučili za filološke nauke, bar za srednje obrazovanje. Međutim, deca dolaze često, da kažem, sa već nekim sagorevanjem iz osnovne škole, jer su se možda i previše potrošila u osnovnoj školi u toj trci za ocenama, u želji da budu što uspešniji, da postignu što veći prosek, ne bi li se upisala baš kod nas u školu. Da, profesorka je spomenula ambicioznu decu. U tih 13-14 godina kada upisuju u srednju školu, možda se prepozna, je li to već period odrastanja kada deca imaju neku ambiciju? Ili kad govorimo o ambiciji, često pomislimo na onu koju imaju njihovi roditelji. Iz prakse, pošto primarno radim sa decom i mladima, koji su osnovna i srednja škola, deluje da sva deca su u nekoj trci za uspehom, ali ne uspehom nužno u smislu znanja i veština, nego uspeh u smislu ocene koje će negdje da piše. Vrlo često kada razgovaram sa njima i kada čak i oni koji su odlični đaci, znaju da kažu ja sam odlična sa svim peticama. A kako među sobom razgovaraju ili kad pominju svoje drugare, pa i ona je odlična, ali ima dve četvorke. Ja imam sve petice. Znači, dok s druge strane, kada recimo uđemo u podršku obrazovanju i kada vidimo način na koji oni uče, vidi se da puno nekih veština usvajanja gradiva i primene tog gradiva izostaje. Tako da je u stvari pitanje, kad pišemo o ambiciji, mislim, to je vrlo problematičan termin i problematično je to šta mi mislimo da je ambiciozno. Ima svakako dece koji imaju određene talente i od malena se ti talenti neguju i oni nekako prirodno onda krenu putem da li jezika, crtanja, muzike i tako dalje, ali nekako dominantno mi se čini u današnjem momentu da se prosto sva deca jure za nekim ocenama i da se uopšte ne gleda put kako se dolazi do tih ocena, ne gleda se da li ja znam to znanje, samo je važno da imam tu neku ocenu. I roditelji to podržavaju. Znate, pošto sarađujemo i sa, i time ću da završim, što se ovog dela tiče, kada razgovaramo, pošto sarađujemo sa prosvetarima, sa nastavnicima, oni komuniciraju da se osjećaju kao da u stvari njih ocenjuje recimo ministarstvo i onda su dužni, mislim dužni, pod pritiskom su da te ocene budu na određenom nivou jer je to ocena njihova. A u stvari treba da se ocenjuje detetovo znanje, koje je realno znanje i da se uopšte ne juri za ocenama kao jedinim željenim ishodom, nego da se čita taj proces učenja učini u skladu sa detetom da bude više i da bude u najboljem interesu tog deteta.
Kako su deca uopšte formirala takvo razmišljanje? To im je očigledno nametnuto. Da, to traje već duže. Ja mislim da to ima veze i sa nekom društvenom klimom gde je nekako nametnuto da morate biti uspešni, da morate ići na milion aktivnosti od malih nogu, što ja recimo smatram da je apsolutno nepotrebno. Meni niko ne veruje da moja deca recimo nisu učila engleski od druge godine života ili ne znam šta. Mislim da je to nepotrebno. Mislim da je ova poslednja odluka o završetku školske godine je mnogo rekla o tome koju poruku mi šaljamo deci. Dakle, rečeno je neće biti nastave, ali možete dolaziti u školu da popravljate ocene. Šta smo mi deci, mi, kad kažem mi, mislim mi odrasli, odnosno pre svega ministarstvo, šta smo im poručili? Nastava nije važna, druženje nije važno, znanje nije važno, važno je da vi završite tu školsku godinu sa najboljim mogućim ocenama. I onda su deca dobile priliku da i sa svim četvorkama dolaze da popravljaju, da traže petice i ostalo. Mislim da su tu roditelji presudni, da oni imaju presudnu ulogu, jer često deca i neke neizrečene ambicije svojih roditelja i očekivanja roditeljska osjećaju i onda pod tim pritiskom zaista pate. I mi to vidimo u učionici i na nastavi. Da, povod za ovaj razgovor je izveštaj koji sam, deo sam malo pre navela, izveštaj je objavio N1 u celosti i između ostalog piše da je u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, upravo u ovom odeljenju gde se dogodila ova tragedija, 22. oktobra prošle godine održana radionica na temu reakcija roditelja na moje ocene i debata o važnosti ocenjivanja. Dakle, deca su rekla pod velikim smo stresom zbog ocenjivanja, isključivo zbog reakcije roditelja i često zbog takmičarskog duha koji vlada u školi i u odeljenju. Ko sada podstiče taj takmičarski duh? Šta je tu sada pogrešno? Je pogrešno kada mama uzme dete iz škole, pita koju je ocenu, pa onda pita šta je dobila Ana, šta je dobio Marko? Je li to prvi način kako se pravi taj kompetitivni duh? Ne mogu da komentarišem konkretno školu, konkretno odelenje, ali opet iz prakse gledam. Ima i toga o čemu vi sada pričate. Dakle, deca, odnosno roditelji, kao jedan od najvažnijih zadataka u dečijem životu, u tim školskim godinama, stavljaju upravo školu i sve se vrti oko škole. A zar nije to normalno? Zar nije to prvi neki stepen odrastanja, sazrevanja, formiranja nekih radnih navika i odgovornosti? To je sve u redu. Mislim, sazrevamo za školu, idemo u školu, ali škola nije u životu deteta, prosečnog deteta, nije jedina stvar. I često se roditelji, to vjerojatno smo i mi u svoje vreme slušali, sve ti je obezbeđeno, samo imaš jednu obavezu da učiš školu. To je pogrešan pristup. Pa pogrešan je zato što biti danas dete i tinejdžer i biti danas u centru sukobljenih sistema i ovog opšteg atmosfere u društvu, deca danas imaju mnogo veći nivo stresa nego što smo mi, možemo i da pretpostavimo. Sve je test u toj školi. Mislim, nije samo da ću dobiti 5 ili ne, nego test je kako ću se pozicionirati u vršnjačkoj grupi. Prilično su se deca otuđila jedno od drugog. Nema onog nekog zajedništva i saradnje, solidarnosti, što je naravno simptom društva u kojem živimo. Sistemi kojima pripada dete, škola, porodica, u sukobu su vrlo često i taj sukob se prelama preko leđa dece. Tako da deci, naravno, deca su i u svom samom procesu razvoja, ulazak u puberte, to se negde dešava sa polovine osnovne škole. Dakle, oni imaju puno nekih stvari koje mogu da im otežaju da postignu broj 1 ili top 3, ako ćemo pisati u terminima takmičenja. A roditelji i nastavnici i stručne službe škole nemaju vremena, neki nemaju ni veštine, neki nemaju ni volje, da obrate pažnju na dete u celini. I da, ti moraš da ideš u školu i treba da se uči, ali hajde da vidimo kako si, šta se dešava na nekim drugim tvojim poljima. Naravno, možemo ići i dalje, ali to ću onda prepustiti osobama koje pripadaju prosveti. Dakle, način na koji uopšte gradivo se predaje toj deci, na koji način taj proces nastave ide. Nisam sigurna, govorim iz ugla psihološkog, nisam sigurna da je to uopšte u skladu sa prirodom deteta i prirodom učenja. Nema prostora za ni malo individualizovanijeg pristupa detetu, nego postoji neka norma i ta norma se sprovodi, pa po cenu i da se to papirološki samo pokrije. Ne ide se u suštinu. Moj utisak gledam sa strane, ali vi ste u srži, pa... Jeste, nažalost je tako. Programi su takvi, oni se nameću i deci i profesorima i onda mi tu plivamo i tražimo način da nekako ipak to bude na dobrobit dece, ali je to veoma teško. Teška je i ta saradnja sa roditeljima. Nekada, znate, vi na roditelju prepoznate tu neku ambiciju ili neki strah
za uspeh, jer roditelji misle samo o tome kako će dete dalje, na koji će se fakultet upisati, da li će uspeti na željeni fakultet sa tim ocenama da stigne i tako dalje. Ja često čujem, nije važno ni gde ideš, ni sa kim se družiš, ni čime se baviš, važno je samo da budu sve petice. Za mene je to jako tužno i poražavajuće i ne bi trebalo tako da bude. A za koliko tu prostora daje upravo taj nastavni plan i program? Koliko on čini decu preopterećenim? S jedne strane imamo taj diktat roditelja, a kakav diktat dobijaju od ministarstva koje pravi te programe? Pa, pošto sam ja ovde pre svega i kao predstavnik sindikata, odnosno foruma Beogradskih gimnazija, mi se i time naravno bavimo, veoma smo zainteresovani za to. Program je takav da vi u stvari, kako da kažem, ta cijela reforma koja je krenula 2000-ih, ona mislim da ne ide u dobrom smeru. Vi imate smanjen fond časova muzičkog, likovnog, fizičko također minimalan broj časova. Mislim da nema dovoljno tih časova gde bi se deca relaksirala, gde bi bila kreativna. Također mislim da izostaju neki predmeti koji bi bili njima korisni. Evo, ja mislim da naša deca ne znaju ništa o prvoj pomoći, neke praktične stvari iz domaćinstva koje nisu nevažne, čini mi se. Ono što je ovaj izveštaj na koji se ja stalno pozivam također ukazao, oni su ovde naveli da u ovom datom odeljenju u prvom polugodištu su održana 3 roditeljska sastanka, ali da nije utvrđeno da je odeljenski starešina roditelje obavestila, niti da je sa roditeljima razgovarala o velikom stresu, problemima i pritiscima o kojima su učenici govorili u okviru ove radionice. Kako imamo, dakle, decu, imamo nastavnike i roditelje. Da li neko prećutkivanje može da bude sporno i kako objašnjavate ako je zaista se desilo neko prećutkivanje, koliko to može da bude opasno? Opet ne mogu da komentarišem konkretno, ali opet gledajući šire iz prakse, utisak se stiče da se dosta toga prećuti ili možda pre prećutkivanja, da se dosta toga umanjuje kroz vreme. Naravno, roditelji su prvi na liniji odgovornosti što se tiče dobrobiti dece i tog vaspitavanja deteta. I roditelji, sve roditelje sa kojima sam radila i koje znam, su najviše voleli svoje dete, voleli su ga, dakle imali najbolju nameru. Način nije bio najsrećniji, nije bio u skladu sa detetom. Znači, način je potencijalno bio pogrešan. Ali onda to dete krene u proces obrazovanja i teoriji, trebalo bi da ima priliku, odnosno da nastavnici i stručna služba škole može da primeti kada neko dete ima određene teškoće. Da li sa usvajanjem gradiva, da li sa povezivanjem sa vršnjačkom grupom, sa svojim ponašanjem. I ne možemo reći da ne primete, ali čini mi se da se jedno vreme to umanjuje, da se nekako opravdava, objašnjava i kad to se onda zaista zakomplikuje, onda smo u poziciji da se međusobno napadaju. Znači, roditelj, dete i škola, odnosno nastavnici, kao da su sada na frontu i svi se nešto tuku. A ne bi trebalo da bude tako. Trebalo bi u stvari da bude saradnički odnos i da zaista svako, mi odrasli, da svako iz svog resora, dakle, preuzme ličnu odgovornost, osvesti dobrobit deteta i da se radi u interesu i dobrobiti deteta. Koliko ima saradnje, koliko ima sukoba? Samo ako mogu da prokomentarišem, pošto nisam čitala ceo izveštaj, nego ovo samo što iz medija malo. To što piše tamo u tom izveštaju da nije saopšteno roditeljima, moguće je vrlo da nije samo zapisano. Jer sada dolazimo do te jedne paradoksalne situacije da u današnje vreme prosvetnim od profesora se očekuje da pre svega papirološki zadovolje formu. Da se zapiše svaka reč. Tako je, da u e-dnevnik unesete sve moguće i vama to zaista onda postavlja se pitanje šta je važnije, da radimo sa decom, da razgovaramo sa decom i roditeljima ili da to, dakle, moguće da je bio u pitanju samo propust neki, a ono što je najveći problem i što se za takve propuste svi hvataju i tu često profesori stradaju od strane ministarstva jer prosto, dakle, najvažnija izgleda da je najvažnija forma. Mislim da kolege možda nisu pogrešile, nego možda nisu zapisale. Ovde je napisao da nije utvrđeno da je odeljenski starešina, dakle, i u ovom izveštaju se ograđuju upravo od toga. Ali, evo, malo pre ste vi rekli, svako i roditelj naravno da želi najbolje za svoje dete. I sada razmišljam iz pozicije roditelja. Šta savjetovati dete, dakle, ako je sistem tako postavljen, da morate da budete ambiciozni, da trčite, da budete kompetitivni, a vi zauzmete drugi pristup. Šta vam pokazuje praksa? Kako prolaze roditelji, prvo deca,
koje roditelji savjetuju, ne, nećemo da pristanemo na trku koja je zadata, nego ćemo ići po načelima koja su mnogo korisnija i normalnija za jedno mlado biće. Pa, koleginica to bolje zna, ali ja mislim interesuje da je veliki... Interesuje vas iz prakse, pretpostavljam da možete da osetite i prema učenicima kakav je odnos roditelja. Pa, ja mogu da prepoznam u odnosu na početak svoje karijere, to je bilo pre više od 20 godina, da se vidi značajan poraz dece koje su anksiozna pa čak i depresivna. Mislim da nam to mnogo govori o svim vrstama pritisaka koje su deca izložena. Tako da je tu, mi možemo da prepoznamo, ali i što kažete, ako zauzmemo mi kao profesori neki relaksiraniji odnos, mi smo onda u sukobu, mi ne možemo da ulazimo u svaku porodicu i da menjamo, ali možemo u razgovoru sa roditeljima da pokušamo da im ukažemo na to da ne vrše toliki pritisak. Da, pitamo se zato što je sada pitanje šta je ispravna roditeljski savjet i roditeljska postavka da učinite da se dete što bolje prilagodi svetu u kome živi ili da prati neki svoj unutrašnji. Da, ali stvar je u tome što vrlo su različita deca u školama. Ta deca u koje danas najviše pričamo sa velikim ambicijama, roditeljskim ili svojim, i pod tim pritiskom i sa simptomima anksioznog i depresivnog raspoloženja postoje, ta deca postoje. Međutim, deluje mi prilično polarizovano, jer sa druge strane ima jako puno dece sa problemima u ponašanju, a problemi u ponašanju između ostalog podrazumevaju i nepraćenje nastave i neispunjavanje školskih obaveza ni u kakvoj meri ili u minimalno, dakle nezadovoljavajućoj meri, i prkos, odnosno otpor autoritetu koji ima u nastavniku, problemi sa vršnjačkim odnosima i tako dalje. I jasno komuniciranje, to je sve, mislim, bar kroz praksu vidim, povećava se broj dece koje komunicira da škola nema nikakvu vrednost, da postoje drugi bolji načini, brži načini da se postignu ciljevi. Danas ciljevi današnje dece su najviše da budu popularni, čak i pre nego da budu bogati, ali to bogatstvo odmah ide pod ruku sa popularnošću. I to vide u stvari te modele izvan škole, vide u medijima, vide na internetu, vide na ulici i tako dalje. Dakle, roditelj bi za početak bilo bi uputno da osvesti sve ove aspekte. Mislim, ovo je samo jedan deo priče, nemamo prosto vremena toliko, ali da osvesti sve ove delove priče koje se tiču njegovog deteta i da nekako ih ohrabrimo da osluškuju sebe i da ukoliko primete da je dete loše, a dete sve kad je loše komunicira kroz svoje ponašanje, kad vide da se deca ponašaju neuobičajeno drugačije nego što je to ranije bilo, da prosto je to je moment da razmisle o svom pristupu problematici i da u prvi plan stave, dakle, interes svoga deteta. Pazite, šta god da većina ili ono što mi smatramo većinom, nisu sve priče, kažem vam, iste. Ima škola gde se ne misli, ne vidi se da postoji takva vrsta borbe za ocenu. Ima oni škola gde se vidi da i dalje postoji, male su škole, pa imaju nastavnici, fleksibilniji su. Ali hoću da kažem da kada vidimo da je dete loše, vreme je da pomognemo tom detetu i nije pogubno, nije loše ukoliko se držimo svog sistema vrednosti kao porodice, znači pričamo o ovim porodicama koje ne bi da deca budu u trci i da osnažuju svoju decu da je taj sistem vrednosti u porodici njihov sistem vrednosti i za njih najvažniji, najvredniji. Drugi imaju pravo naravno na svoje sisteme, svaka čast svima, ali mi smo dobro i ovo je onako kako naša porodica želi da živi. Imam opet, i time ću završiti, kroz praksu vidim i onu decu koja jesu u školama koje se smatraju dobrim po pitanju broja pet, ne nužno po ostalim stvarima, koja ne žive tu trku, odnosno nisu u toj trci. I dobro su. Je li ona loše ili bolje prođu? One su dobro. Nameću roditelji tu trku, eto, tek tako, nego iz straha i znaju to će im olakšati onda upis u srednju školu. Pa onda ta trka u srednjoj školi, to će im olakšati upis na fakultet. Ali to su i neke često roditeljske neostvarene ambicije. Nažalost, neki roditelji kroz svoju decu, ja mislim, prosto žive neki svoj neostvareni život. To je jako loše i mislim da deca koja su pod velikim pritiskom vrlo često u najnezgodnijem trenutku, da kažem, se slome. To je vrlo loše. Mislim da ova deca koja imaju tu podršku roditelja, koja nisu pod pritiskom i tako dalje, ako ne u srednjoj školi, a ono kasnije na fakultetu, jako dobro prođu. Ja sam imala nekoliko primjera vrlo dobrih učenika
svojih, zaista nisam se nadala da će tako dobro proći. Posle su završili fakultete, našli divne poslove, ostvarili se profesionalno i to je jako srećno. Ta deca koja nisu pod tim velikim pritiscima cvetaju na svakom nivou. Ne cvetaju samo na polju škole, nego cvetaju na polju svojih hobi, interesovanja, sporta, druženja, nekih prosto istraživanja sebe. Mogu da cvetaju na taj način i da, ta deca možda neće znati na kraju osnovne škole koju školu, srednju, gimnaziju, koji fakultet, koji doktorat, gde ću, ili ima i takve dece, nego će reći pa upisat ću nešto. Kad to završim, vidjet ću nešto. I to nešto uvek bude na kraju za njih dobro. Oni su, kako vidim iz iskustva, oni su u većoj šansi da na kraju nađu ono što je stvarno njihovo. A ne ono što je roditeljsko ili nastavničko. Da, da se niko ne boji od toga što, eto, dete ne zna šta bi i što je nešto takođe jedna od opcija. Ne treba da se plaše roditelji. Hvala mnogo što ste ovog jutra govorili za Probudi se.